Po svim merilima Pirot je dobro mesto za život. Sve snage se ulažu za smanjenje siromaštva i uopšte smanjenje broja korisnika novčane socijalne pomoći i potražioca jednokratnih novčanih pomoći. Naši zadnji izveštaj pokazuju da su ove mere koje je preduzeo grad jako delotvorne i dale su svoje pozitivne rezultate, jer ako u odnosu na prošlu godinu imamo smanjenje broja zahteva za negde oko 200 zahteva, smanjeni broj zahteva novčane, jednokratne novčane pomoći, takođe broj zahteva za novčanu socijalnu pomoć je smanjen. To ukazuje da su mere koje smo preduzeli iz korpusa socijalnih mera dale pozitivne rezultate. Podsećam vas da je tu pre svega finansijska pomoć i podrška ženama žrtvama nasilja, kao i finansijska pomoć u smislu interventne i jednokratne novčane pomoći za lica i porodice koje su se našle u stanju socijalne potrebe. Ovo sve ukazuje da evo i ovaj dan kada smo proveli sa korisnicima Narodne kuhinje, ukazuje da mi preventivnim merama želimo da još više poradimo socijalnim merama i uslugama koje će poboljšati kvalitet naših građana, našeg stanovništva i samim tim smanjimo siromaštvo, a na taj način, znači jednom sinergijom i jednom uzvratnom pomoći i podrškom da ljudi koji su u stanju u siromaštvu da nam kažu šta je ono što je njima potrebno, a da mi koji smo u mogućnosti da to negde realizujemo pomoć i podršku i usluge, vidimo i na pravi način odreagujemo. Što se tiče zahteva za koje su u smislu jednokratne novčane pomoći, nama se najviše obraćaju znači, ljudi za kupovinu lekova. Sada u ovom periodu će biti za kupovinu obliva. I pošto grad izdvaja određene mere pomoći i podrške deci školskog uzrasta, ranije smo imali za školski pribor, sada već to ne, zato što kažem ima finansijska pomoć i podrška deci školskog uzrasta. Takođe, mere na državnom nivou su dala određene rezultate, tako da sada ove pomoći i podrške su u smanjenom broju, znači zahtev za ovom pomoći. Sada uglavnom imamo kod starijeg stanovništva zahteve za kupovinom lekova, za lečenjem i za kupovinom okreta.